Izete, čujem da prodaješ folciku. Ja nisam ništa rekla. Ja sam gotova, pa eto, vidimo se. Pa Šefika ti ode kada je najbolje, mislim, tek se sad zakuhava. Baš bi mi dobro došla ona tvoja folcika. Znaš da sam prodao auto kad je onaj kreten zapalio miksetu? Pa danas auto stvarno nije luksus, to je potreba. Da, auto mi je izuzetno neophodan. Čovjek bez auta, pa to ti je ko nepismen čovjek. Nekad je bilo drugčije, sporije se živilo. Danas sve nešto na frku. Ma ja, ovi svi telefoni, mobiteli, kompjuteri, avioni. Moj sinko, ovo je lud vakat. Danas bez auta niđe nisi prispio. Haj vamo, haj tamo, haj gore, haj dole. Budeš li se vozao tramvajem, niđe nisi stigao. Baš mi je drago da me razumiješ. Apsolutno te razumijem. Znači, Izete, mogli bi se dogovoriti? Kako se ne bi mogli dogovoriti? Izbrojiš lovu i eno ti ključevi. Koliko? Pa 2000. Kako te bola nije sramota? Rođenom sinu prodaješ po istoj cijeni ko nepoznatoj osobi. No kako je nepoznatoj osobi? Nepoznatoj osobi si davao isto za 2000. Zvali smo te iz kafića. O kome zvao? Dino te je zvao. Njemu si isto davao za 2000. Eto, vidiš da nije nepoznata osoba. Faktički dođem ko sin. Izete, posljednji put te pitam za koliko ćeš mi dati onu baraku. Ma boga mi ti ko da si gluh. 2000. I nemoj da vrijeđaš naku limuzinu. Sram te bilo. Ne bi ti ga sad uzeo da mi ga daš džabe. Ama ova naša Šefika, ona je prevazišla samu sebe. Ovo je par excellence. Izet, ti si moj genij, mama, idol.